Psiho ima odlično, znaš. On ima psiho odlično i kad prima udarac i kad radi. Čak i kad je umoran, on ide napred i vidiš mu u očima i u pogledu da je željan borbe, znaš. Ti vidiš u čovjeku kad je umoran ili kad ono jednostavno više ne može ili ako je primio težak udarac, da ono jednostavno ili strah ili neku nemoć vidiš u njemu, ali u ovom ne vidiš nikad. Frajer ono sparira, ono mlađo, jači sve, ali frajer ono toliko uživa da pjeva, on si pjeva. Isparira se brestucem. Ja sam ga pratio po amaterski, kak sam išao paralelno na amaterskom. Znači, njegov meč sa onim frajerom, sad što se sučio u Glori, onaj Bahrain. Ovaj ruši plazu. Išći, plaza se na ljuti, digne se. I znaš koji meč je. I taj frajer će biti jeben po meni. On dolazi tek sad, samo da se malo još...